Evo to je. Da ovdje je Tigrovo naselje. Pa ima i tu, dobro, što je manje bitno. Ali treba neko da se pita. E, Meša Selimović. A ovo, kako se ovo vodi? Rekao sam malo kad krenete da tragate, svašta ćete da nađete. Evo, to je ta ulica. Kako se ono kaže, svuda žive ljudi. A o ljudima moramo brinemo. Mislim, ali sam rekao sad prvo. Običan svet, ovi fini ljudi, očekuju da ih neko razume. Eto, to je, neka to bude poruka. Danas sam se baš potrudio. Isprošetao. Evo gdje izlazi. Evo, tu je dotle. Su radili, pa mogli su kad su radili ovo da skrenu levo. U, sad će voz.